Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Zoran Janković, Sloboda Mićalović, Ivan Vosilčić i Gordan Kičić. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada, Pupoljak Jorgovana, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Veče. Neću da vam oduzimam mnogo vremena večeras, zato što imam neke obaveze, žurim, tako da da skarabuđim ovo pa da idemo kući, šalim se. U svetu klasične muzike pojavio se novi instrument koji može da se svira očima. Bosičić bi ga razvukao ko harmoniku. Večeras sa nama Ivan Bosičić, Sloboda Mićalović, Gordan Kičić, Zoran Janković. Nutricionista otkrio zašto se muškarci uguje u braku. Ne ugoje se, druže, nego oteknu. Čaša vode je dovoljna. Veliki naslov u novinama, stjordese prilikom poletanja i sletanja sede na dlanovima. Svojim dlanovima, Bane. Svojim, ne. Ja brinem za njega strašno, zvode budalo u avion gura šaku. Nemam pojma, pošće bude bio Bane Ivanov, ponašao se neprimereno i tako dalje. Februar duplo topliji od proseka, a čak do tri puta topliji nego za vreme žutih lopova. Automobil udario motor u Novom Pazaru, jer automobilista nije bio oprezan. Da li znate da su vam posao i karakter zapisani u krvi? Recimo, Bane sad kad bi počeo da krvari, ovde bi na sve strane plivali mali mikrofoni. Sve bi bilo... Naslov u novinama pozvao me neki tip iz Nemačke i rekao da je moja žena njegova žena. A za tasta i tašta ćuti kukuru. Tu se pravi lud, kao je. Stvari koje muškarci pamte o ženama do kraja života. Uglavnom rečenica, upamtit ćeš me do kraja života. Realno bi trebali napišemo neku knjigu rečenica koje smo čuli od žene. Upamtit ćeš mi do kraja života, da Bog da ti dožive ovako nešto. Nikad nisam videla manji. Svašta bismo skupili. Ti možda ne, ali... Pet namirnica koje jedete i pijete, a koje uzrukuju loš miris tela. Znači, to ti od klope, budu. Vest u novinama, automobilom ulete u pekaru. Pa kad je žurio. Ceo dan je u ekipi, da li će da kaže, da li će da kaže. Naravno da će da kaže. Srbija prestigla Bugarsku u 2023. godini i sad su nam Bugari iza leđa. Šta može da pođe naopak? Ne vidim uopšte... Tako. Vreme za zanimljive činjenice. Predsednik Vučić je ušao u okršaj sa Topalkom, tako da ostaje da vidimo ko dalje ide, dalje ide, dalje ide. Patke legu jaja samo u rano jutro, jer je patka ujutru najaktivnija. Srbi jedini imaju televizijsku emisiju u kojoj im predsednik države crta na tabli kolike su im plate. Pušač koji troši paklicu cigareta na dan u proseku gubi dva zuba na 10 godina, pogotovo ako ne kupuje cigarete.
Dragan je Vučićević ponovo ima problema sa zatvorom, a takav mu je izraz lica. Malo turizma za ljubitelje Antalijske obale, evo odlične sugestije. Idite u Grčku na more. Nestao spomenik Bruce Lee u Mostaru preko noći. Ma normalno, ko ima muda da mu priđe preko dana? Velika je nepravda zato što je Bruce Lee tamo ovako stajao i noge su mu zazidane. Oni da ih je vidio nije mogo ništa. Tako da je, ali dobro. Neko je pisao na Twitteru kao nestao Bruce Lee u Mostaru, otišao u Beograd da glasa. Da? Nisam ja, to sam na Twitteru pročitao. Kina klonirala tibetanske koze, svi se pitaju šta je sledeće. Sledeće je da nam kažu kakvog su ukusa, a posle da svi nosimo maske. To je sledeće. Rupe na nebu, šta je to NASA snimila? Nisu to rupe na nebu, nego tu da prolazi osovina od globusa. Mislim da je... Predsednik Milei gasi jedinu državnu novinsku agenciju u Argentini jer se koristi za političku propagandu. Pa kod nas bi ostao samo svet kompjutera. Jimmy Donaldson, najbogatiji youtuber, snimao preživljavanje u Hrvatskoj. Lako je njemu kad nije Srbin. Ide ti burazeru tamo kao Petar Petrović pa preživi. Je li tako, demonja? Normalno. Ti bez ić pa jedva, a kamoli... Da. Zato što bez ić oni kao, znaš, koda si njihova, ne daj Bože. Znaju, znaju, znam da znaju. Aerodrom Charleroi u Belgiji na lošoj reputaciji zbog velikih gužvi. A i ovi što ne znaju da kažu, R se bune. Evo, moj brat je pilot, on ne može da leti tamo, pošto ne zna R da kaže. Charleroi, on taj Charleroi. I onda... Ocepljenje Teksasa. Nije prvi put. Ma da, bre, ni farmerki nisu kao što su nekad bili. To je... U mesto Jarmina u Hrvatskoj policija u pretresu kuće pronašla ogromnu količinu oružja i 122 preparata za potenciju. Tako da ako sretnete vlasnika kuće, bolje da ga iznervirate nego da mu se svidite. Mi gledamo Vesti iz budućnosti! Gledate Vesti iz budućnosti za 8. mart 2034. godine. Predsjednik Aleksandar Vučić objavio je da je za rođendan na poklon dobio jednog poštenog saradnika. Prijatelji su samo hteli da me iznenade sa nečim što nikada nisam imao, rekao je predsjednik. Konstrakta još jednom predstavlja Srbiju na Eurosongu. Ovog puta predstavlja našu zemlju spektakularnim nastupom u kom ljušti krompir. A već je najavila i nastup za sledeću godinu, u kom će u isto vreme da kuva džem i pravi musaku. Da, pogodili ste. Od krompira koji ljušti ove godine. Predstavnik Nebeske Srbije na Eurosongu, Breskvica Mirotočiva, poručila je da još nije odabrala kojom pesmom će nastupati, jer ne odlučuje da li će na Eurosong ići po tome kakvu pesmu poje, nego po tome kakvu svetinju brani. Aleksandar Šapić ostao je bez novčanika i dokumenata. Naime, njemu je pred konferenciju za novinare ispao novčanik, koji je pronašao novinar N1, koji mu je prišao i rekao: "Gospodine Šapiću, da li je ovo vaš novčanik?" Na šta je Šapić rekao: "Vama ne odgovaram na pitanja", a potom otrčao. Danas je 8. mart, Međunarodni dan žena. Ko se smatra ženom, srećan joj praznik. Gledali ste Vesti, koje će biti... Vest u novinama. Saša Kovačević otvara OnlyFans nalog. Nisam ja našao vesti, rekao mi demonje. Novine... Ti si rekla demonje, pa ili si ti našla vest? Ili je demonje rekao i tebi i meni? Ovo je prevolio. A, stvarno? Saša Kovačević? Nikada se neću vratiti... Na televiziji s nacionalnom frekvencijom. Majke mi je ovde 100 puta zabavnije. Novine pišu, Karleuša se srela sa Mijom Kalifom u Parizu. Neki seminar, ništa bitno.
Takmičar u milioneru pozvao suprugu kao pomoć prijatelja, a sa druge strane čuo se glas nepoznatog muškarca. Pa je li znao odgovor? Vrate, pitanje je za milion. Dobro, Ljubavi, posle ćemo daj ovog čoveka. Vrati ovog čoveka na vezu. Ispovest hirurga, pevam šemsine pesme dok operišem. Pacijenti se sami seku na šemsu. Još jedan naslov. Ana Štaljuhar u šarenici. Ali nije kukala kod Topalko. Evo ga otpevala, Mećo. Bilo uključenje predsednika, oni mu rekli samo Ana Štaljuhar da završi. On rekao... To ćemo da ispoštujemo. Šta peva? Simulaciju. Moja stvar. Neka, sačekat ću. Sačekat ću. Gledamo Dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče, imat ćemo novi kontrolni iz geografije. Lekcija Beograd. Ja neću raditi kontrolni, ali ću sigurno dobiti najveću ocenu. Objašnjavao sam nešto na tabli i svi su me pažljivo slušali, pa niko nije čuo Topalka kako peva u zadnjoj klupi. Topalko se naljutio jer kaže da nije normalno da na muzičkom radim matematiku. I sad Topalko mora sa Đilasom u baraž. Moj drug Vučićević je došao nervozan u školu jer se njegov favorit nije plasirao na Eurosong. Neki dečaci su ga zadirkivali sa "Što si tužan, Dragane? Ko ti ruši gnezdo Orlovo?" Pa se rasplakao. Sve u svemu, stalno neki problemi. Da. Jena, nismo počeli, možda smo... Da, ja nikad ne čestim 8. marta, da. Razmišljam neko 8. mart, možda, ne znam, moji drugi voditelji vole da čestitaju kao... Ja ne podnosim taj praznik, ne znam da li sam vam nekad rekao. U potpuna budalaština, tretiramo žene kao nule cijele godine i onda za 8. mart kao... Tako sam ja divan prema ženama. 364 dana i iću vas nešljivim za 8. marta. To je moje opredeljenje. Ja... Kod mene u kući ja dobijam poklone za 8. mart. Mi, glas iz naroda, poručuju, nećemo u koaliciju sa SNS-om. Dakle, neće se udružiti mi, glas iz naroda, i mi, glas iz trafostanice. Toga neće biti... Savez vojvođanskih Mađara dobio novog predsednika. Garant neki vojvođanski Mađar. Aleksandar Vučić je izjavio, pobedit ćemo ubedljivije nego u decembru. A baš zato što ste pobedili u decembru, zato i ponavljamo izbore. To je veza. Predsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević je na Twitteru napisao, na izborima u Beogradu glasaće i odlučivaće građani naše države i naših naroda. Mislim da je to u decembru i bio problem. Turistička organizacija Srbije poziva sve zainteresovane narode iz Evrope da dođu na izbore u Beogradu. Za samo 299 evra prenoćište, doručak i glasanje na lokalnim izborima u Beogradu. Da, ne bi... Pa jel, dobra je akcija. A šta? Za Makedonci će da bude skuplje, da vam kažem. Imam goste ovde iz Makedonije. Zašto ste vi ovo sranje već prošli, znate pravila. Tako da... Niste ravnopravni. Prema tome... Dobro, vreme je za žurnal, to je jedini dokaz naše ljubavi prema predsedniku u svim našim epizodama, pa nećemo ga valjda propustiti. Žurnal! Predsednik Vučić je rekao da je veoma važno da se ide na nove izbore u Beogradu. Samo reci, predsedniče, tu smo za tebe, tu, u trafostanici. Predsednik Srbije nije prisustvovao sednici predsedništva SNS-a, jer je morao da se vidi sa Viktorom Orbanom. Tipičan primer kako neko ispali ortake zbog... Nema veze. Danas je Međunarodni dan žena. Ako niste dobili cveće, idite na website predsednik.rs. Tamo vas čeka osmeh našeg predsednika. Lepši od cveća, slika koju svaka žena voli. Da...
Sećate se ovog bisera iz prošle epizode, prošlog petka, bio kolega sa Happy, onaj što je sočno opsovao. Pa je biser ove nedelje, njegov odgovor, čovjek nam se obratio na Twitteru, ne mislim ništa negativno, samo želim to da podelim sa vama. On je okačio ovaj snimak i rekao, da budem iskren, nisam ponosan na ovaj biser nedelje, jer ja sam kolega koji uređuje sportski pregled na Happy televiziji, ali svakako da si u pravu što se tiče toga da moramo biti tim i da se posao mora raditi kako treba, da ne bi dolazilo do ovoga. Tako da, evo, ovo je jedan dobar primer kako ova sveta rubrika Biser nedelje popravlja stvari u našim medijima. Meni je drago da je kolega ovo shvatio. Nadam se da je prebio montažera već do sada. Ako ga nije prebio, nadam se da ga je zamenio. Jer, kao što rekoh, kolega, jedini to je greh što nisi proverio na kraju materijal. A sve drugo, vidi, tamo ima neko ko ti radi o glavi, ko te ne voli. Tako da, ako umeš dobro da psuješ, mi jedino što možemo ti ponudimo posao ovde. Je li tako? Ajde. Ali, mora prvo se dokažeš još nekom psovkom. Šalim se, ne, dobro je. Treba da ko radi taj greši, važno je da ispravljate svoje greške i da učite lekcije za ubuduće, i vi, i ja, i da se to ne ponavlja, jer ne možemo svi da budemo Jovana Jeremić, majku mu. Večeras imam sjajne goste, sa nama će biti Zoran Janković, Sloboda Mićalović, Ivan Bosičić i Gordan Kičić. Tema je film Jorgovani. Zabavlja vas bend Dane Štajdokar, peva Ana Štajdokar. Ostanite sa nama. Ostanite sa nama. Ali producent mora da može da oseti tu čaroliju. 95. godine je Emir dobio Zlatnu palmu za taj film. Srećni ljudi, porodično blago, ranjeni orao. Ta zadnja epizoda ranjenog orla je oborila sve rekorde. Da nas dvoje kad sretnu zajedno negde, ako sedimo, ručamo, oni uvek redovno pitaju njega kako su vam bliznakinje. Onda on kaže... Kako dugo vas dvoje niste bili par? Na filmu? Ne, privatno. Na filmu. Ti, znači, posle 15 godina opet glumiš Vojna Četkovića. Kako si ušao? Ovaj Igor nema nikakve veze sa Četkom. Kikile, čini mi se da si u filmu najbliži sebi. Svako u životu dobije ono što mu sleduje. Voditelji su predstavljeni kao potpuni kreteni. Svi smo jedva dočekali da kažemo nešto. A dobro, dobro, da, da, da. To znamo ovom postu. Kupljeno. Sky, 'cause in a sky full of stars, I think I saw you. Sky, 'cause you're a sky full of stars. I wanna die in your arms, oh. 'Cause you get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. Sky, 'cause in a sky full of stars, I think I see you. I think I see you. Sky, 'cause you're a sky.
Dobro, vreme je za mog prvog gosta večeras. Imam zadovoljstvo da vam predstavim najvećeg i najznačajnijeg živog producenta u Srbiji, Zoran Janković! Zorane, dobroveče, dobrodošao u moj skromni šou. Prvo ti se zahvalim što si odvojio vreme da dođeš. Nisi neko kog nešto sad gostuje po televizijama. Sad ne znam to zbog tebe ili te ni ne zovu ovi drugi da... Pa meni je veliko stvarno zadovoljstvo što si me pozvao i jako sam radostan pre svega zato što je ovo sjajan jedan šou koji ti radiš godinama. Apsolutno. I samo to trajanje i ta dužina toliko godina uspeti, ja to vrlo dobro znam. Da, ako neko zna, ti znaš. Tako je. Šta sve treba, kakve energije, znanja i talenta da bi se to napravilo i da bi opstalo. Hvala ti najlepše. Moja ideja je bila, tema večeras nam je film Jorgovani i sa obzirom da je film tvoj, ti si vlasnik i direktor Košinjeg filma. Jes, tako je. Ali mimo toga, nekako sam želeo da ovde na početku emisije tebe malo predstavim, zato što ljudi kada gledaju neku seriju ili neki film i zaljube se i obožavaju, oni pojma nemaju da iza toga stoji tim od 50-100 ljudi nekada i da uvek ima taj jedan bez koga se ništa ne bi dogodilo. Tako da... Koji sve odluči na kraju. Koji nekad ima i ideju početno. I sad... Ljudi ne mogu da uđu u Košinjeg film i da prođu onim tvojim hodnikom. Jako bih im ja to preporučio, ko prođe onim hodnikom, na kraju hodnika se osjeća tako mali i nebitan. Znači, mnogo je onako, kako bi ti rekao... Hvala. Da znaš to, znači... Hvala. Hvala puno. Dođeš do kraja hodnika, prođeš kroz postere i postere svega velikog, bitnog i uspešnog u poslednjih 40 godina u TV i filmskoj industriji kod nas. Pa jest, koja godina još više. Da. Ali šta mogu da ti kažem sad kad slušajući tebe, jako je brzo prošlo sve to. Pa zato što ti je bilo interesantno. Jako brzo je prošlo. A šta je moje opredeljenje, evo sad popričat ćemo o filmu Jorgovani, kao što si predložio. Moje opredeljenje, pre svega, ja sam radio sa dosta naših poznatih autora i reditelja, ali mi je zadnjih nekog godina opredeljenje bilo da dam priliku novim snagama našim. Tako je, tako da je pre 4 godine Katarina Ralević, scenarista, napisala, došla sa idejom i napisala jedan sitkom i to smo ponudili RTS-u, onda je pozvala svoju koleginicu sa klase da zajedno urade i dobili smo jedan sjajan scenaristički tandem koji je uradio seriju Slučaj porodice Bošković. Da. To je prvi deo bio. A drugi deo su Siniša i David. Siniša i David, simpatični ovi. Sjajni momci, talentovani, beskrajno, apsolutno. I oni su imali taj jedan scenariju koji je stajao par godina. Nisu mogli nađu sredstva. Pa nisu mogli. Ja sam njima rekao, donesite to. Apsolutno, Sloba Terzić, urednik naš. Ja smo to pročitali, dopalo nam se. I prosto nekako sad, ajde da... budem da lakše objasnim. Ja sam verovao nekako njima od početka. Da. To je taj neki osjećaj koji je bio... Dobro, je li to generalno, ja mislim da je to za producenta i najvažnije? Pa jeste, jeste. To je ono što uspešnog producenta odvaja od ovih koja zovem Excel ljudima, ovi što vode budžete, ali producent mora da može da oseti tu čaroliju. Tako je. Koja ne može da se objasni, niti da se... Pa jeste, to dođe spontano. Bar to je bio moj osjećaj. I uradili su usekovanje i... Taj film je doživeo jedan lep život. Dobio je on nagradu na Moskovskom festivalu za režiju, što je apsolutno retko se dešavalo da na tako velikom festivalu jedan debitant dobio je glavnu nagradu. To je onako... Je li istina da su dobili da rade film Jorgovani samo pod uslovom da na kraju nema vanzemaljaca koji dolaze u... Jeste. Čekaj, to je jedna stvar koja je smetala tebi i meni. Jeste, tako je. Možda smo samo matori, znaš, možda je do nas. Možda su deca... Pa moguće, eto. Ali ništa. Ali ja sam odlučio da se ne mešam njima pre... Prošle godine smo naime negde konkurisali za jedan drugi film na Filmskom fondu i posle tog pitchinga koji smo tamo imali,
Ja sam joj rekao, kaže oni, mi bi sad nešto da radimo, da snimamo. Ja kažem, odete kući, donesete scenario i ispričao sam im šta mi je ideja bila. I oni su stvarno doneli scenario koji je doživeo jedno tri verzije i ceo taj proces je trajao 5-6 meseci. Da. I tako su nastali Jorgovani. Dobro, ali ovaj film koji kaže što vi ste tu odbijeni, ako se ne varam, to je projekat Hajduci, ili tako? Jeste, jeste. To je nešto što ćeš tek da izbaciš, aj tako da to kažem. To je, jeste, ne, nemaš... to smo, još jednom smo se posle prijavili, malo smo redukovali scenariju, sređivali su to i onda smo dobili podstice od filmskog fonda. I to je nešto što nas čeka. I to nas čeka, ja se nadam, ove jeseni da ćemo uraditi priču. To je jedna sjajna priča iz 16. veka. Radni naslov je Jeli grmi, jel se zemlja trese. I tu, to je priča koja je naslonjena na praktično na porodična priča o bratu i sestri blizancima iz vremena kad su Turci odvodili decu u janjičare i pravili od njih vojnike. I njihova sudbina. I njihove sudbine, te koje su se dešavale. Tako, sjajna priča, mitska je priča. Da malo upoznamo ljude sad na RTS-u, preko 400 različitih emisija si učestvovao. Jeste, 15 godina sam bio na RTS-u. Da. To je, pričamo o zlatnom vremenu RTS-a, što je vrlo važno da ljudi shvate. Pričamo o RTS-u u doba Jugoslavije. Pa jeste. Jednoj televiziji koja je bila rame uz rame sa Rai Uno i, ne znam, BBC-em. Pa sve to što sam naučio za produkciju i za proizvodnju i za sve, sve sam naučio na RTS-u. A pojavio si se tamo da bi zaradio pare za letovanje. Tako je. Pa si letovo od love. Jeste, da, bio sam i to je. I tamo sam bio do 94. godine. Onda su me pozvala ekipa Emira Kusturice, se vratila iz Praga. Oni su tamo jedan deo snimanja imali. Za underground, ili tako? Jeste, za underground. Pravili su jedan deo ovde. Onda su, nastavak snimanja je bio ovde. Onda su me pozvali i ja sam prihvatio poziv i ostao sam posle nekih 90 godina u komuni. Jedno nevjerojatno iskustvo, pretpostavljam. Nemerljivo. I do dana današnjeg najveća produkcija koja je bila kod nas u svakom pogledu. Tu je specifično bilo, zato što smo mi to radili. M je velika produkcija, velika ekipa, velika priča, veliki reditelj, ali je to rađeno u vreme sankcija. Da. Najžešćih onih. Najteže vreme. Najteže neko vreme i tu je bilo raznih dogodovština sa snimanja, ali uprkos tome mi smo uradili sve to kako smo i 95. godine je Emir dobio Zlatnu palmu za taj film. Pa ja to smatram onako jedan od najboljih naših filmova svih vremena. Mislim, ima tih nekih filmova posle kojih više niko nije trebao se bavi određenom temom. Lupam, sad Profa nije ostavio mnogo prostora ljudima da se bave. Da, pa jeste. Otprilike je rekao sve što je imalo da se kaže. Što se tiče serija, one su bitne. Srećni ljudi, Porodično blago, Ranjeni orao, Greh njene majke. Ja sad govorim ove najveće. Ti malo to puni sada, ja nisam zapamtio ceo Hodnik. Ja sam imao sreću da sam... Šešni profesore Koste Vujić, izvini. Jeste, da. Pa preko 30 serija sam uradio. Najboljih, najgledanijih, najpopularnijih. Preko 30. Pa eto, imao sam sreću kad se formirala ekipa. Ja sam završavao sa Zdravkom Šotrom jednu igranu seriju. Bio sam direktor serije na RTS-u. I onda su me pozvali Siniša Pavić je posle Boljeg života pisao novu seriju Srećni ljudi. I dobio sam poziv u RTS-u da vodim tu seriju kao direktor. I od tada pa do dan današnjeg ja sam sa Sinišom zajedno uradio, odnosno on sa mnom i ja sa njim, zadnjih šest igranih. Vjerojatno najveći scenarista ikada. Pa broj jedan, bez premca. On je apsolutno bez premca broj jedan u svakom pogledu od televizijskog autora uz poštovanje svih ostalih, naravno. To je moje mišljenje, ali mislim da je... Mislim da rezultati govore, bih rekao, tvoje mišljenje, ali imate rezultate koji tvrde da je... Pa najgledanije, da, jeste, to je bilo... Nekoliko puta su te stvari koje si ti radio bile značajne u smislu televizijske istorije. Radio si prvu privatnu seriju koju RTS uzima. Radio si prvu seriju koja se emituje svakog dana. Tako je, jeste. Ranjeni orao je bio, da. Spojio si Ivana Bosičića i Slobodu Mićalović. Kao glumački par, je li tako? To je bila tvoja ideja. Tako je, jeste. Moja bila. Ne bi se desilo da tebi nije palo na pamet. Jeste, tako je, tako je. Dve stvari koje jednog producenta čine neverovatnim, to su dobra ideja,
koju niko ne vidi u tom trenutku i vjerojatno se osjećaš ko ludak kad to predložiš, ono ljudi te gledaju ovako. Pa, a drugo je, često se desi. Drugo je da u nemogućim uslovima pronađeš pre svega financijska sredstva da se neki projekat izvede. Sad kao neko ko je pronalazio novac 90-ih pa 2000-ih i tako dalje, to jest decenijama već pronalaziš novac. Pa jeste, Daj malo nam otkri to. Pa jeste, trudio sam se iskreno, budem, recimo, primjera radi, recimo, Šešir profesora Vujića, ja sam napravio kao paket i tu je u stvari, ajde da budem neskroman, i počela taj rad gde se radi igrani film i igrana serija. I ja sam to je Košnjak film samostalno finansirao, ja sam to uradio, apsolutno, i posle toga je krenulo i dan danas je to prešlo. Danas je to, danas to svi rade, ja mislim. Danas to svi rade. Pa evo, zato sam ovaj Jorgovan rekao, nećemo seriju da radimo, samo film. Ja, da li imaš sad, recimo, moje mišljenje da kad se tako radi, da obično film istrpi, bar moja neka iskustva su nekako... Znaš, ono, serija ima svo vreme ovog sveta da ispriča priču. A onda za film se vade delovi, pa se sklapa neka priča i često se jedan deo scenarija preleti, ajde, tako da kažem. Jeste. Nisam to primetio kod vas toliko, ali... Pa nisi, zato što sam insistirao, i Sloba Terzić i ja smo insistirali kad smo radili to, da se napiše poseban scenarij za seriju, a poseban za igrani film. Ta priča ne može da se... Nije dobro da se prosto ne može da se izvadi iz... Postoje onda nezavršene linije kad se vadi iz serije. Film je jedno autorsko delo posebno. Mislim, ta priča može da se integriše u seriju, ali iz serije teško izvaditi. Možda. To možda, eto, možemo damo savet mlađim producentima i šta je, znam da... Trošite malo, napravite dva scenarija, bit će svima... Jeste. Taj trošak je mali odnosno na ono što se dobija posle. Tako je, apsolutno. U distribuciji. Jeste. Da li postoji neko, ovo sad jedno pitanje koje ja moram da ti postavim, čovjek kad dođe određene godine, ima iza sebe neke rezultate, da li postoji neko koga ti vidiš kao nekog naslednika, ne mislim u bukvalnom pravnom smislu, nego neko za koga možda pohvališ kao mladog producenta, nekoga ko je sposoban, za koga vidiš da bi mogao stvarno neka čuda da nam pruži u godinama koje dolaze? Pa ima nekoliko, ja sam i predsednik Udruženja producenata, nezavisnog producenata Srbije i u okviru toga sam se angažovao prosto da ima nekoliko mladih producenata, filmskih pre svega, koji su našli opredeljenje samo igranim filmovima, za koje sam siguran da će u budućnosti moći da proizvode filmove. Šta je suština? Suština je da u našoj filmskoj industriji je... ko ima kontinuitet, ta je pobedio. Jer mi smo ranije imali, zadnjih deseta godina smo došli do toga da imamo, da filmski centar ima jedan stabilan budžet koji može da... Da autori imaju čemu da se nadaju. Tako je, da imaju čemu da se nadaju i iz toga da se nekih 15-ak filmova godišnje snimi i realizuje, što je po meni naš optimalni kapacitet. A isto tako i sad imamo jednu... stihiju sa ovim igranim serijama. Ja mislim da mi nemamo taj programski kapacitet da proguta je u naše tržište, proguta 40 serija godišnje. Da, to je sad. I onako, tu je sad jedna situacija, ima 4 serija godišnje, ali svi znaju za 6. Pa to i jeste tako. Pa stihijski. Mislim, on je neki utisak, ja sad. Jeste, apsolutno se slažem. Kao ti znaš 7 serija, kada ti neko kaže se snima 4 stići u fazonu, gde se to emituje? Da. Tako da je bilo, mi smo ranije, malo pre, vratit ću se na jednu zanimljivu stvar, za seriju Ranjeni orao, koja je u stvari 2009. godine kad je emitovana, tad je RTS emitovao serije subotom i nedeljom. Imali su jednu seriju subotom, premjerno jednu nedelju. To su zadržali i danas, ali ti si otkrio magiju. Tako je, a onda smo mi predložili, kad smo napravili Ranjenog orla, Ptijaniću smo predložili da ovog Ranjenog orla emituje svaki dan. Da. I on je bio u čudu, rekao, kaže, a čekaj, mislim, imamo 17 epizoda i šta sad, 3 nedelje završimo to i šta ćemo sad? Pa rekao, radimo novu seriju, idemo dalje. I to je u stvari naišlo na odjek, ta serija je napravila
jedan lom, to je ta zadnja epizoda Ranjenog orla je oborila sve rekorde gledanosti. Ja se sjećam danas... tog perioda, ja tad nisam radio sam keš taksija, mislim, da je u to vreme. Jeste. Pa sam tek počeo da budem u situaciji da dobijam te neke rejtinge. Ja se sjećam da je to bilo nešto nenormalno. Jeste. I svi su pričali samo o toj seriji i o Bobi i Ivanu. I šta se desilo, to je zanimljivo, možda posle 12 dana ja spremim da film igrani Ranjeni orao krene u distribuciju i meni zove Tijanić, kaže, nemoj, molim te, nema ništa od filma, ponovo, kaže, repriziramo. Ja kažem, čekaj bre, 12 dana je prošlo. Ma kaže, ti ne možeš da shvatiš, kaže, šta se dešava kod nas, kaže, ovde ljudi dolaze, zvone telefoni, a zašto je to se desilo? Zato što narod nije naviknut bio da svaki dan ide serija i onda je to krenulo i stvarno posle 12 dana je Ranjeni orao ponovo emitovan bio i ponovo je isto imao ogroman rejting. Ti si ujedno i producent sa najvećim brojem repriza u istoriji TV biznisa. Koliko srećni ljudi, porodično blagovanje, jer vodi neku evidenciju koliko puta je reprizirano. Strašno. To niko ni ne zna, tačan broj. Ovde hoću da te pitam, ti si zauvek promenio biznis. Znači, tog dana, i Tijanić sa tobom, tog dana kada si mu predložio to i kada je on prihvatio, vi ste ostvarili neki standard koji će postojati i dan danas. I dan danas glavni cilj televizije je da imaju seriju koja nosi taj prime time od 8 do 9 svakog dana. Tako je. Pa jeste, to je budućnost. To je nekako, evo već koliko. Jeste. 15 godina se radi tako i nikako drugačije. Jeste. RTS u suštini, sada ja nešto pametujem, ali programski gledano, znaš, imaš tu seriju svakog dana u 8 i ovo subotom i nedeljom vrhunsku seriju od 8 do 9. Tako je. I posle toga ovo sve što se radi može i da ne postoji, po mom nekom mišljenju uredničkom, aj tako da kažem, koje nije bitno za njih, Bogu hvala. Ali generalno, bukvalno si dao zlatne jabuke u ruke tim ljudima zauvek. I to sam hteo večeras ovako javno ti kažem. Hvala ti puno. Jer mislim da je... Bez toga što ti radiš, ljudi koji se bave produciranjem, ništa ne bi postojalo bez toga. A retko imate priliku da se za vas uopšte i zna, a kamoli da ljudi mogu da razumeju značaj toga što radite. Pa ako ti išta znači, hteo sam javno ti neko poštovanje ukažem i zahvalnost što si istrajao, što će mnogi ljudi da se bave produkcijom zahvaljujući stvarima koje si ti uradio. I da se sad ovo ne bi pretvorilo u neki gej moment, predlažem da vidimo insert iz Jorgovana i da uvodimo glumca. Vaš iskustvo. Tako ti je to. Super, hvala ti puno na lepim rečima. Ne, veliko mi zadovoljstvo, stvarno veliko poštovanje i imam, evo da otkrijem i to. Ja sam tebe upoznao na početku svoje karijere. Jeste. Jedan neverovatan događaj u mojoj karijeri vezan je za tebe, kada je rađen šešir profesora Koste Vujića. Zahvaljujući tebi, ja sam bio u situaciji da ugostim Aleksandra Berčaka u studiju. Mislim, ja sam jedini čovjek u poslednjih 25 godina koji ima priliku da Berčak bude u studiju. Jeste, ja sam ga nagovorio, rekao sam mu, moraš da ideš tamo i nema razgovora oko toga, rekao je u redu. Pristao je i rekao mi je, ja se sjećam, otkriću i to, pa nadam se neće ljutiti. On je meni rekao da ti kažem nešto, mene boli dupe i za tebe i za tu tvoju emisiju. Ali ovi mladi glumci, da bi se pojavili, moram ja da budem sa njima i da znaš da dolazim samo zbog ove dece, ti me uopšte ne interesuješ. Ja sam rekao, gospodine Berček, što se mene tiče, samo da dođete, da sedite u ćošku, meni je to dovoljno. Na kraju je sve ispalo super. To se da kažem. Sve to ono što kaže, sve je suštinski drugačije. Ne znam, da. On je od tih... Ja sam poslije imao prilike upoznan sve te glumačke legende. On je sjajan tip, jedan. Da, njih čovjek mora da ljušti kao artičoku da bi došao do srca i da shvati o čemu se tu radi. Eto, ali hteo sam da ti se zahvalim na tome. Hvala puno. To je nešto što je stvarno ovoj emisiji učinilo velikom. Pa da vidimo onda insert i uvodimo glumce. Al' kako ću ja bez tebe? Kad dođu teški dani, kad odu svi rani, kad zamerišu Jorkovani, kad dođu teški dani, svi jarani kad
torgovali. Ostatak, neću kažem ostatak ekipe, ali ostatak gostiju vezanih za film Jorgovani, sa velikim zadovoljstvom, Boba Mićalović, Ivan Bosićić i Gordan Kičić. Slušaj, ovo su one super lake epizode, znaš, vi sednete i ja ćutim sad, ne moram ništa, 15 minuta ljudi aplaudiraju, idemo kući i sve je bilo strava. Dobroveče, hvala vam što ste došli ovako svi, to mi mnogo znači. Evo, promovišemo film Jorgovani, iako mu ne treba nikakva promocija, očigledno, ali ja kao sad tu malo se umuvam, znaš, kao... Pomogao sam vam, setite se, znaš, inače... Da. U više navrata. Imaćete dvoje ljudi, više će da pogleda film zahvaljujući ovom gostovanju nego inače, ali dobro. sve se računa, da. Film o filmadžijama, i vi ste svi filmadžije, i kapiram da ste se dobro proveli i da vam se dopalo, ali evo, nek mi svako od vas malo kaže, od trenutka kada mi je neko predložio to da radite, relativno je sveža ideja za naše prostore, da sami o sebi pravite film i o svemu onome što inače, pretpostavljam, proživljavate bavići se ovim poslom. Pa evo da damo Bobi. Opet ja prvo. Pa ti znaš da ja volim, počnemo te. Uvek. Ovi drugi ne moraju da pričaju se. I nekako uvek imam isto mesto. Ne, mislim da si obično bliže meni. A jesam, sorry. Da. Na ovoj fotelji piše Boba pozadi na leđima, da. E pa, meni je bilo zanimljivo, Zoran i ja smo se sticajem nekih čudnih okolnosti u sred zime našli na Luštici. I onda i on meni je rekao da postoji ta neka ideja da se snimi upravo ovaj film, ko su mladi stvaralci, autori. I onda je tako krenula ta priča, međutim, moram da priznam da mi nije baš bilo sve jedno, nisam znala... Kako da nađemo gde je ta granica između toga da ne budemo suviše fini prema našoj profesiji, to je sami prema sebi. A i da se ne pretim. A da ne, da. Tako da... Pa našli ste, mislim, nije loše. Našli smo. Tako da nategli smo meru. Bilo mi je jako, jako važno zapravo i pre svega ko igra film. Eto, imali smo probe za divno čudo. Koliko dugo vas dvoje niste bili par? Na filmu? Ne, privatno. Na filmu. Pa ne igrali smo u pozorištu. I u serijama. 15 godina. Ovo je prošlo, 15 godina od ranjenog orla. Od filma ranjenog orla. A u pozorištu smo radili umeđu vremenu i snimali smo seriju Urgentni centar. Da, znači, ali ajde kažemo, 15 godina na filmu niste bili... Nismo. Ti znači, posle 15 godina opet glumiš Vojina Četkovića, kako si ušao i to... Ti leglo? Kako si srušio tu koncepciju? Da ti kažemo, Ja mislim da si, vjerojatno je kredit neki otplaćen i ti si sad u fazonu, sad je vreme da uletim, nema nikakvih obaveza. Ne, gledaj ovako. Ovaj Igor nema nikakve veze sa Četkom. Šalim se. I ova Boba nema nikakve veze sa Katarinom, što je bila olakšavajuća okolnost. Inače, da smo bliži sa tim karakterima, ja ne znam da li bi mogu da budem tako relaksiran u ovom procesu. Da, nisam ni pomislila. Zapravo, kad sam dobio scenu, pomislio sam, Pa dobro, ne, ti kad vidiš Igora u ovom filmu, jasno, mislim, ja iskreno ti kažem, nemam nikakav utisak da si ti blizu uopšte takvog, mogu kažem, egomanijak za čoveka u filmu, za lik. Znaš šta, on jeste sublimacija svih naših, da kažem, slabosti. Da, vidio sam ovdje, kad sam rekao pitanje Kile, je rekao... A radio je... Da, neću, bolje ne. Svašta je sabrano u njemu. Trebalo je što više tih finih stvari, komičnih stvari na temu slabosti jednog glumca, kome se dešava najveća popularnost, najbolja žena, nagrada, velika perspektiva, kako toga možda se strada, da ne budemo pregrubi, jer da se razumemo, to je veliko stradanje. Da. Na toga se baš pukne i skoro da nema povratka. A mi smo morali da se uklopimo u ipak u žanr neke crnohumorne komedije, da to bude ispričano,
da bude rečena istina, ali da je zapravo urnebesno smešno. I mislim da smo postigli tu meru. Pa vrlo zabavno. Ja sam, prvo kad sam čuo za film, ja sam očekivao da je opet nešto neka 920-a, 30-a, nemam pojma. I onda kad sam vidio da je moderno, bio sam uzmano, čekaj, šta ćemo sad s ovim? Onda sam gledao film pre premijere i onako kako odmiče, tako mi je bio sve zabavniji i draži, znaš. I onda sam skapirao čemu će da se radi, a onda sam jedno čekao da vidim kako ćete da prikažete neke stvari koje tu postoje. Ti, Kile, čini mi se da si u filmu najbliži sebi. Pa znaš šta, ja se ne slažem s tobom, nisam to prvo da ti kažem. U filmu igram reditelj, ja sam novopečeni reditelj, tek poslednjih 5-6 godina režiram, ali i David i Siniš... Ali si blesav! Blesav, pa svi smo blesavi. Pa samo je pitanje to, koliko mi to pokazujemo u javnosti ili ne. Međutim, njih dvojca su napisali, zapravo David i Siniša su vrlo dobro znali šta hoće da naprave i na koji način to treba da bude jedna vrsta subverzije unutar prikazivanja tog života i međuljudskih odnosa iza kamere. I vrlo su bili specifični ko treba da igra. I vrlo su bili jasno zašto, ko, na koji način. Ovaj moj lik, Srđan, taj frustrirani reditelj, koji je zatočen u toj seriji već 7 godina, on veruje da mu pripada nešto mnogo više. Međutim, kako u životu biva, svako u životu dobije ono što mu sleduje. Međutim, ukoliko god se koprcao i želeo nešto drugo. Tako da te spoznaje realnosti van svojih želja, stremljenja su bolne. I u našem životu, koji su jako protkani sa umetnošću ili poslom koji mi radimo. Tako da, koliko god ovaj film bio duhovit i sarkastičan, istinit je u velikoj meri u mišljenju. Pa možda možemo da kažemo da su svi zapleti u njemu istiniti i realni, a razvijanje radnje je slobodni stil autora, glumaca. Znaš šta je fora ovde? Ovaj film je kao skup gomile nekih anegdota. Sve što se vidi u filmu deluje ti da ti je neko od glumaca već negde ispričao. Da, da si negde doživio. Ono što publika prepoznaje zapravo da koliko god mi to urnebesno pričamo i vas zabavljamo pričajući svoje anegdote, tu postoji neko zrnce gorčine. Tako da film, zahvaljujući Siniši Cvetiću, reditelju koji završio filozofiju, ima i dalje to, znaš, tu neku autorsku ozbiljnost. I ovo stvarno pretenduje da bude jedan ozbiljan... Autorski film. Komercijalan film u smislu popularnosti, ali što je još bitnije, to je autorski film. I ovo je fantastična mera šta našim bioskopima, šta našoj publici treba se plasira. Jako pametan film, inteligentan, subverzivan i momci su, mislim, zahvaljujući Zoranu, koji je to prepoznao još od usekovanja, kladio se na ova dva momka i mislim da ćemo se... Jeste, pa njih dvojica su, oni su bili koji koliko ima godina dana. Tako je. Tako, kad su usekovanje uradili... Prošle godine u ovo vreme smo mi imali prvi usekovanje. Ja sam odlepio na njih dvojica. Stvarno, znači, način kako razmišljaju, koliko su duhoviti i probao sam da ih nagovorim za ovu epizodu, da snime nešto kao da vas malo izvređaju i jedan od njih dvojice, neću reći ko, mi je ovako rekao, maturi, mi još uvijek ne možemo da verujemo da smo s tim ljudima snimili film. Ne dolazi u obzir da ih uređamo, znači, to je kao, bez uređenja, znači, ne dolazi ovdje. Tako da, eto, da znate da je njihova emocija prema vama uopšte i prema činjenici da su napravili ovaj film na maksimalnom nivou. Slušaj, brzo se izdešavala cela stvar. Mi smo ovo ekspresno snimili. Ovo je snimanje bilo u nekih 17-18 snimajućih dana na jednoj lokaciji i vrlo je bilo intenzivno. Mi smo imali probe, cela stvar se obavila za 20 dana, što je jako važno, zato što danas kada snimamo ove serije koje traju po 3-4 meseca, nije to jednostavno da se drži linija lika i tako dalje. Međutim, ovo smo mi ušli u to, ušli u situaciju i zaboli. Ali imali smo neki kapital koji smo mogli da uložimo, znaš, svi smo jedva dočekali da kažemo nešto. Pa dobro, da znamo ovom poslu. Pa i atmosfera kroz film je takva, sad sve čekaš ko će da bude taj nosilac fore, aj tako da kažem. I zaista se smenjujete u nekom ravnopravnom ritmu, ja bih rekao. Svako ima svoju priliku da bude i veseo i zanimljiv. Spomeni, molim te, ostale glumce da ja neko ne bih zaborio, tu je Mima Karadžić glumi tebe. A ovo nisam znao. Vlasnika farme. Vlasnika farme. Vlasnika farme, šalim se, ali eto, tu je Mima Karadžić, Nenad Okanović. Pavle Čemelikić, imamo jednu mladu ekipu, ali stvarno sjajni glumac, i ja mislim da će se njihove kolege složiti sa mojim mišljenjem da su iskoristili priliku, a to je pre svega Pavle Čemelikić, Isidora Janković, Jana Bjelica i Jovan Jovanović. Da, bravo. Izvanredni. Fenomen. Jana Bjelica igra u stvari tu mladu glumicu koja... Kako se ona zove u filmu? Maja.
Aha, aha, teo si da prodaš foru. Ne, nisam, ajde. Prodao sam ti, ja samo nisam teo da izgovorim. Nija. Boba za malo da činjenica da znaš šta je sledilo je meni dovoljno. Ali kebos? A, reci, aj pušimo insert, bolje da, to uradimo. Lege artis nego ovo moje, znaš. Hvala, hvala. Ma čekaj, jebeš seriju, jebate, daj da snijemo film. I onako ispucala sva ona sranja što traže na ovim umetničkim festivalima. Da idemo na kam više je. Hoću ja da igram tog čovjeka što je stoka. Pa ti ćeš da igraš, neću me da ja. E, nemoj zezaš, bro, hoću malo se isprljam. Stalo mi dajte da igram nekog Kena, neću više to da igram. Hoću da igram nešto od krvi i mesa, malo nešto brutalnije, ali da igramo zajedno. Potpuno si upravo, ali imam dobru ideju. Znaš ko može da igra ovu mladu koleginicu? Ma nemoj zezaš, ko? Pa Maja. Koja Maja? A piš me za jaja. Samo se kao smešna, ali nije, znaš. Da, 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 to su ovi gorke šale, ja ih tako zovem. Ta šala je nastala ovaj na čitajućoj probi. 67. je nastala, ja ću ti. Ne, ali na čitajućoj probi, 67. pošto ja ne znam, ali moj kolega Gordan Kičić je bacio tu foru na čitajućoj probi i bila je odmah prihvaćena. Ovo je fini momak. Da, da, da. Reditelj, mama i tata su... Ne, ne, stidljivo je rekao to. Ja sam kako? Kupljeno. Morali smo odmah da plasiramo i odmah je to ušlo. Pa dobro, mora mi se vidjeti to kad se... Namešta se, znaš. Ovo je najbolje kad se tako desi. Čekaj. Nema diskusa. Mislim, ne znam koja bi druga reč u ovoj situaciji bila primjer. Ako mene pitaš, ne postoji ništa drugo što može se kaži. Ko sam ja, znaš, da tu... Situacija je specifična. Da, ali vidiš, da ti kažem nešto. Mnogi su u ovoj emisiji dobili nastavak. A tebe toliko volim da nisam htio da ti kažem. To upiši u rokovnik ovom šovu. Molim te da se zna da sam bio u fazonu, imam Bobu koja govori, ne potrebe ja da... E, ali ja imam nastavak na to, tako da sam ja tebe poštenio. Stvarno? Onda idu sada reklame, pa ćeš mi reći tokom reklama. Ostavite se nama i posle reklama prepričat ću vam koji je nastavak na ovom. Ostanite sa nama. Vi dajete građanima Srbije rešenje svih njihovih problema. Nisam Tulumba! Film se našao tačno na polovini između njihove perspektive i našeg iskustva. Da, apsolutno, nije baš uvek tako. Da. Još gori. Još gore, da Ivan više nije sa nama. Bitno gde je, bitno mi da je Ivan. Tako je. I on je razgovarao sa Bosketom, sve. Pa nije to bio razgovor, to je bio informativni razgovor. Kako? Premetačina, moja uloga. E, ovo je najbolja epizoda svih vremena. Najbolje. Hope and take me back to the light. I know you were way too bright for me. I'm hopeless, broken. So you wait for me in the sky. Burns my skin just right. You're so golden. I'm so open. You're so golden. I don't wanna be.
Ide drugi deo, znaš. O snimanju ovog filma o kom se priča. Šta je bilo s Majom posle? Da, šta je bilo s Majom posle? Ko? S kim? Dobro, izvinjam se. Idemo dalje. Sad mi vidi. Ajde, pričamo malo o kolegama. Mima Karadžić glumi producenta. Ja se malo šalim da glumi tebe, ali to kakav je njegov lik u filmu nije mnogo daleko od nekog razvaljenog stanja u kome se producent svaki nađe u nekom trenutku. A sve je tamo tačno. U tom filmu je sve tačno. Mislim, od ovih naših odnosa i toga. Oni su toliko... Ja, to smo pričali, Bobo i ja, jednom prilikom nešto skoro smo imali. Ja kažem, reko, moje mišljenje o njima, to je tačno taj nivo tih mladih ljudi. To koliko su oni saznali do sada o ovoj filmskoj industriji, oni su to stavili u taj scenariju i to je taj paket u stvari. Da, da, tu... Je li osnatrilo možda na razmišljanje da ako iz ugla mladih ljudi koji tek dolaze, taj svet izgleda tako, vi koji ste taj svet gradili, možemo sad to tako da kažemo, jeste se zapitali možda, čekaj... Zašto je to tako? Zašto je to tako, da. Da li je moglo bude drugačije? Da li treba uopšte bude? Pa verovatno da, ali zapravo čini mi se da je to univerzalna stvar. Mislim da su tako te ovčice i ti čobani, ono, kako smo napravili tu analogiju. I vlasnik farme, nemoj ga preskati. Vlasnik farme, da. Vlasnik farme, mislim da to... I si čobanina, on je vlasnik farme. Da, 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 ovi su ovce, znači. Ovčice. Ja ovce. Ne. Valjda ovan. Ja mislim da je to svugde tako, tako da apsolutno taj neka, kako bih rekao, uzročno-posledična stvar u međuljudskim odnosima unutar ove industrije je tako. Nažalost. Ali moram da priznam da je to ipak, pošto su oni baš jako mladi i nedovoljno iskusni, tek su krenuli. Mislim da je ovo negde prvi utisak kako to funkcioniše. Stvarno, ja sam evo svedok da apsolutno nije baš uvek tako. Da, oni će s vremenom da shvate da je mnogo gora situacija. Surovi odnosi, nije to. Će kasnije da shvate kad plove u neke voze. Još gori su. Još gore. Ovo sad dok su oni očarani, daj što je. Sad im djeluje ovako, ali osjeću da vidim šta je. Ali ja, mislim, mi jesmo surovi jedni prema drugima, ali ne baš sad u toj... A da li postoji, evo, ajde, da ti pitam sad to ti... U ovom filmu glumiš glumicu koja je najlepša, najbolja, najpopularnija i neka mlada snaga joj duva za vrat. Ima li toga, mislim, da li to postoji u realnom životu? Ja sam bio svedok mnogih dobrih odnosa između starijih i mlađih glumaca i ono što kod glumaca inače najviše poštujem je način na koji vi prihvatate mlađe kolege i pokazujete im put, otvorate im vrata. Ali to je između glumaca, ali pitaj šta je između glumica. Pa to sam te obi... Da li kod glumica ista situacija? Znaš šta, evo ja ću reći... Ajde neku lakšu temu, ljudi. Ne, ovo je super. Sad je vreme da kažemo. Smo svi imali prilike da radimo sa našim ozbiljnim velikanima. Ozbiljni. Da. I u pozorištu, i na filmu, i na televiziji. Ti ljudi su nas stvarno zdušno prihvatili. I to je jedino što mi možemo da uradimo pred mladim ljudima, da budemo okej sa njima kao što su bili s nama, ne znam, Bata Životinja, Gaga, Milena. Dača Lazović, da. Ali opet zavisi sad kako... Znaš šta, tu nije problem kako ćemo mi sa njima. Tu je već sad problem kako oni nas percepiraju i vide i da li cene naše mišljenje, da li im treba. Obično, uglavnom, ne traže. Ne, razmišljam, nije problem kako ćemo mi s njima, nego kako će oni bez mene. Eto ti. Znaš šta je fora? To se isto odnosi na našeg scenaristu i našeg reditelja kao jako mlade ljude sa jednom svežom perspektivom. Oni su bili toliko fleksibilni da su bukvalno sve što smo mi ovdje iz našeg iskustva izneli, ugradili u film. Mogli su da budu tvrdi da drže svoje stanovište, to što oni misle da je... Jesu drže, mogli i deca na sedmom nebu što rade s vama. Ali da ti kažem, baš i od toga mogli su da ostanu tvrdi. Film se našao tačno na polovini između njihove perspektive i našeg iskustva. I zato mislim da ima jednu izvanrednu meru. A to je možda i najveća vrlina ovog filma. Tako je. A pritom postoji jedna, da svrstam u anegdotu, da sam ja došla do Zorana, do studija, kao mogu malo da vidim montažu i onda odgledam jednu scenu i kažem, ovo ne može ovako, kao glumica. Ovo ne može, tako ovde ste prekinuli, ovde se ne vidi. I onda sam otišla kod Zorana i kod njih, kod Siniša i Davida, objasnila im zašto to ruši i oni su poslušali. Što, na primjer, već ukazuje
Tebe, pa da ne mene će pokupiti. Baš smo zajedno pravili film. Čekaj, si ti često, Zoran, u toj situaciji, ti si neki balans između... Da, da. Pa jesam. Radiš sa umetnicima, to je kao da radiš sa gomilom trudnih žena. Ima pozicije. Ja to, majke mi, to je... S kreativcima to je, mislim... Ne mislim isto loše. Nisi daleko od istine. Pa, daleko od istine. Kako pomiriš to? Siniša je meni bio neposredno pre snimanja. Ja sam razgovarao više sa njim. David je napisao scenariju i on je učestvovao u snimanju, tu u proizvodnji. Međutim, naravno, Siniša je reditelj bio i on je vodio celu stvar. I dan dva pred početak snimanja, ja sam ga pitao, došao je u Košnjak film, ovako, sedeli smo na kafi i on, ja mu kažem, jesi se spremio? Ako prosto hoću da mu dam podršku i tako. Kaže, ja sve znam i sve sam apsolutno spreman, ali ne mogu još da, kaže, prelomim da ću da radim sa Bobom, sa Bosketom i sa Kiletom. To mi, kaže, još onako impresija. Evo, to je onako, stvarno. Ja verujem da nije spavao pred prvi snimajući dan. To je neki moj utisak, ja bih tako rekao. I to je tako, tako je da je ovaj... Sada, ajde, ti mogu da kažem, evo, pričali smo već, njih dvoje kao par, na velikom ekranu su negde tvoja ideja, tvoja zamisao. Kako sad kroz godine to funkcionisalo? Ja sam čak čuo negde da nisu svi bili oduševljeni da Boski igra glavnu ulogu u Ranjenom orlu, da si morao da se trudiš to malo da to progoriš. Ne znam da li on zna to. Mogu da ispričam. Možem. Da. Pa, ovaj... Čekaj, ti prvi put čuješ ovo? Prvi, mislila sam da je druga serija u pitanju. Ne, ne slušam. Ko ste vi? Evo ispriča sa ne. Lepa je priča, naravno, mislim, sa lepim krajem, naravno, sad. Koji je igrao Ranjeno more? Ovaj, pa mi smo radili... Kad smo sa Šotrom smo sedeli, dogovarali se i naravno, Boba Mićalović je bila apsolutno nesporna. Ovaj, da će igrati Anđelku. Međutim, reditelji, kao što je Šotra i svi ostali drugi, kad su neki glumci sa kojima, mladi glumci pa sa kojima nije radio, postoji uvek neka rezerva, da li će on to moći i dalje. To je to, vi to znate isto kao i ja. I on je predlagao jednog drugog glumca. Onda sam ja rekao Šoletu, rekao ne. I mi imamo jednoga koji je to, u stvari, ta uloga. On je igrao kod nas, kod Siniše Pavića u jednoj seriji i rekao, moj predlog je on. Onda se tu umeša Sloba Terzić, koji je urednik bio, i on podrži mene u tom predlogu. Međutim, Šotra ni da čuje, neće, ne. Ja kažem, Slobi, pusti ga, slomiću ja njega, ne brini ništa. Zato što smo mi... Slomiću mu. Slomila kopija. Pa ne, ali stvarno je tako bilo. I onda je ovaj, na kraju je Šole rekao, dobro. Posle limun žut, posle... Jeste, tako, jeste. I on je razgovarao sa Bosketom sve... Pa nije to bio razgovor, to je bio informativni razgovor, kako ti kažem. Ja imam direktno iskustvo kako je bilo u vreme Udbe, razumeš, i kako DB funkcioniše. Šotre me postoje za stoj, rekao, ko si ti? Odakle si? Ko su tvoji? Aha, iz kog sela? I onda kad mu je sve, kad je shvatilo za Hercegovac, rekao, može, Zorane. Znaš za to. I informativni razgovor. Moj mali primjer. I kraj priče, mi sad snimamo sljedeću seriju Grehnjene majke. I opet sedimo, ista ekipa, društvo, sedimo tu, podela je, sad se pravi, završavamo to. I ja sad čekam Šoleta da kaže upravo ovo što ću da kažem. I on kaže, tu nemamo spora oko ovoga da će Boske da igra ovoga. Ja kažem, čekaj, je li to onaj što si ti predlagao? Šta mi sad to pominješ? Da, sad to, sa moje ideje i kraj priče. Zašto mi to sad pominješ? Bože, nisam znao. Da ti kažem, Zoran sad priča, kažem, kao jedan... Ulepšanu verziju. Gospodin, razumeš, prilično je umekšao. Ali da ja podsjetim njega kako su oni mene dočekali u produkciji kad sam dobio za Stižu dolari prvu ulogu. Ja na castingu velikom, razumeš, pre 20 godina, oni Sloba Terziću na castingu rešavaju i ja dobijam 3 epizode, 4 replike. Oduševljen, mladi glumac, ej, dali mi 3 epizode, ovako tekst odneo ponosno kući. Posle 2 dana zovu oni mene i kažu, molim vas, vratite se u produkciju, treba da vratite ovaj tekst, došlo je do neke premetačine, mi se izvinjavamo. Kažem, kako? Premetačina? Moja uloga? Nažalost, izvinite. Moja uloga? Pa šta znači sad da vam vraćam ove papire? Nama svaka stranica znači. Produkcija je odgovorna. Čuvamo prirodu, ne štampamo mnogo. E, dolazim ja ovde u Košutnjak, predajem to, oni kao hvala. Ja se okrećem i kaže, alo, alo, momak. Šta je bilo? Oni Sloba se vraćaju ovako 60 epizoda. Rekli smo da je došlo do premetačine, ali ne kakve. I počinju da se smeju. Tako da su oni bili ozbiljni mangupi. U međuvremenu su postali
Kako ste vas dvoje reagovali na tu nenormalnu popularnost koja vas je zadesila posle Ranjenog orla? I opet će Zoki sada da je odmah bila i repriza. Posle 12 dana. Posle 12 dana je odmah krenula prva repriza. Urađeno je 28 repriza do sada. Da. Kapiram da je bilo ludilo tada za vas dvoje. Mislim. Samo 28. Ja imam utisak da je više. Pa, ja sam, na primjer, negde, nije me toliko sad iznenadilo, jer ja sam pre Ranjenog orla već snimila Zonu Zamfir, već. Mm-hmm. To mi je prva stvar koju sam snimila, hoću da kažem, da je Zona Zamfirova bila jako gledana. I ja sam bila tu zapažena jako i onda je ovo nekako samo se naslonilo na Zonu. Ali bilo je, nismo očekivali, bar ja nisam očekivala da će to toliko... Su komentarisali ljudi na ulici, ono, otkud znam, ej. To nisu ljudi komentarisali. Zovi ga, pomiri se. To je najčudnije meni, to kako ja sad pamtim. Zvali su akademici, su mene zvali, Šotru, celu ekipu, da prate svi. Ne znam, od na običnog, ne znam, čoveka koji prati nedeljom ili kad se već emitovalo, do, ne znam, ljudi, gde ne bi ni pomislio da će da gledaju Mirjam. Kao, Mirjam baš ne. To je tako bilo do trenutka da, eto, sad imamo u Trebinju kapiju gde je turistička atrakcija i tako dalje. I dan danas, e sad, ono što je najluđe posle, eto, 20 skoro godina, da nas dvoje kad sretnu zajedno negde, ako sedimo, ručamo, oni uvek redovno pitaju njega kako su vam bliznakinje. Onda on kaže... Onda Boske kaže, ne, nemam ja bliznakinje, ona ima bliznakinje. Jao, jeste, kako su Vera i Nina? Ne, njegova je Nina, moje su Vera i Mila. Znači, potpuno. Pa dobro, da, to je... Znaš, to je baš... Nema spasa. Prosti, vi znate, u poslednjoj epizodi Ranjenog orla, ovaj avijatičar gubi nogu i to je neka jako dirljiva scena kada njemu majka otkriva, razumeš, nogu i vidi se neki potrljak, razumeš. Baš je onako... Ti kucaju ljudi u cijelu. Baš je jezivo. Ne, ja se sećam, ja posle toga idem terazijama, a svi, ali bukvalno svi, stari, mladi, muškarci, žene, svi ovako pogledaju u lice, prepoznaju i onda brzo pogledaju u nogu. Daleko bilo da probeš. Ja sam tad shvatio šta je televizija. Šta je to? Nije baš za zezanje. Kile, tebe hoću još da pitam, pošto dolaziš ovde na svakih nekoliko godina, ali nekako mogu da kažem da je tvoj veliki uspeh sam ispratio iz prvog reda, yes, od prvog dolaska do danas. Htio sam ti kažem da sam mnogo ponosan na to. Ti si onako gradski dečko, kako mi to zovemo, uvek fin, uvek smiren, neviđen, duhovit, strašno dobar glumac. Kako ti vidiš, da li ti prepoznaješ tu svoju uzbrdicu, jesi je svestan? Pre svega, hvala ti na divnim rečima. Pa ne, ozbiljno, ne znam se ti sećaš od tog početka kad si počeo da dolaziš, 300 čuda ti se desilo u karijeri i u životu. Jeste, pa nemam... Ne, znaš šta, dešava se da nekako je išlo sve nekim prirodnim tokom. Ja smatram da je uspeh da sam uspeo da napravim te neke serije koje sam pravio i da sam počeo da režiram i da su počeli da me zovu da režiram ne samo svoje stvari i da igram različite uloge, tako da, eto, čini mi se da je došao taj neki trenutak. To je ono što smo rekli pred početak predstave. Ja mislim da ljudi tek nakon 30 godina glumci postaju dobri glumci. To je, mislim, da li je to rekao Michael Caine ili tako nešto. Jer tek nakon toliko vremena čovjek postaje svestan svoje misli, glave, tela, iskustva i tako dalje. Tako da... Dobro, s tim što si ti postoji glumac i reditelj i producent i ne si skroman sad toliko. A opet nisi napustio pozorište. Evo, u 33. Nisam napustio pozorište. Meni je jako važno pozorište. I smatram da je pozorište esencija našeg posla. I Boba i Boske to vrlo dobro znaju. Da, niko od vas nije napustio pozorište. Ne, daleko bilo. I svi igramo sa velikim zadovoljstvom. I samo bih volao ako klinci gledaju ovi mlađi glumci, nekim slučajem gledaju ovu emisiju, da ni slučajno ne odustaju od pozorišta, zato što je pozorišta esencija našeg posla i bez toga nema ove šljake. Da. O drugo, mnogo da rade. Imam jedno pitanje za sve vas. Ono što sam primetio u ovom filmu, ako kažemo sada da svakako se pojavljuje, je realna slika te profesije koju predstavlja. I u ovom vašem filmu, kao i u mnogim drugim filmovima, voditelji su predstavljeni kao potpuni kreteni. Ne. Glumci. Glumci kao voditelji. Dobro vidiš, to nisam više toliko... Tu ste u pravu. Mladi glumci kao voditelji. Glumci voditelji. To smo svi mi bili. Da. Ja sam bio i Boske. Boba, jesi ti bio? Eto li vidiš? Ja kad god vidim glumac, ja sam u fazonu opet glumac vodi.
vas dikcija, znaš, u tom sam. Ja verujem da je to jedini razlog što vam daju. Zato što lepo čitate i govorite i umete da pevate iz godine. Ja sam imao, samo da kažem, veliki problem. Ja sam recitator. Tako je. Ja sam imao veliki problem da vodim stvari, zato što se ispostavilo da sam disleksičan. Stvarno? Da. Da ne mogu da pročitam stvari, ono što je ranije bilo sa jelovnika, u neutrono, nema šta. Ne, to je preteško stvarno. Pa kako učiš tekst? Ne znam. Čitam ga do besvesti, stvaram slike i emociju vezano za tu situaciju i tako ga naučim. Ne, ta neutralnost, ta jednostavnost uopšte nije tako prosta kao što je. Boske je fantastičan recitator i on to zna da radi. Ja ne znam to da radi. Ali to je stvarno, to je potrebna visoka koncentracija, da se mi, jer mi smo navikli da se vezujemo za emocije, za gest, mizanscen, da te neko ukine sve, da ti samo budeš blag, prijatan i da to teče stvarno. Je, pa to je jako teško. Joj, hvala vam. Pa još ti imaš, kad ti kažem. Ja, kao to se ne odnosi na mene, nego na ove dobre voditelje. Još ti imaš i slobodu tvoj ovaj... Biti svoj, ja mislim, ja sam uvijek govorio da zlomcima, znaš, ja naravno uvijek sam uplašen, svi ste lepi, zgodni, imate super dikciju, dobri ste, znate, pevate, svirate instrumente, to je, kao bi ti rekao, nesavladiva planina za nas. Slučajne voditelja, je tako da kažem, ali sam negdje došao do zaključka da glumac uvijek zamisli lik voditelja i onda igra taj lik kada vodi neku emisiju. Znaš ono, kad glumac dobije show program neki da bude voditelj, uvijek imaju neki lik od koga ne odstupaju i igraju taj lik do kraja sezone i da je to negde glavna razlika jer mi, ono, naturalisti što se kaže, to smo što smo, nemamo gde da pobegnemo, ništa nemojmo da radimo. Uvijek je zeznuto... Nemamo talente nikako. Jako je zeznuto da glumac predstavlja nešto u svoje ime. Da. A ne govori tekst koji bi rekao. Da. To je... Mislim, nema ko da nam objasni šta smo. Daj mi neku indikaciju. Da, ne ostavljajme. Iz kog ugla ulazimo. Ovo je dobra šema, da zapravo iskreiraš lik voditelja i uđeš u njega. To je, znači, dobro. Ništa, ja sam, ako sam dobro shvatio, ja sam tu upravo, ja sam car što se toga tiče. Apsolutno, matori. Vi ste dobri glumci, ja sam dobro. E, ovo je najbolja epizoda svih vremena. Ovo ću ja sačuvam. I da kačim na mreže na svakih 5 dana. Da. Evo, izvolite, ako ovi ljudi ne znaju, onda mi vi recite ko zna. Ja što je. Zašto? Za sve tvoje uspehe. Da pustim jedan insert samo, ljubite, imam kilat u scenu. Da njih dvojica će... Ja bih da prekinem, da ostavim te intimni trenutak. Čestitali se jedan. Pa to, evo viš, ljubljeni. Eto, to je ta scena. Kile treba režira nešto. Ako ovo krene, ja ljubim Bobu. Znaš kad mene kopu? Nama se serija zove Kad zamirišu jorgovani, a mi nismo videli jedan jorgovan 5 sezona, kapiraš? I scenariju da jaje. Videla se ljubav. Videla se ljudska patnja. Aha. To je nešto što je važno. Razumeš? Ne jorgovani. Pa da, nego sam mislio više kao jorgovani su u naslovu, pa kao... A njih nema? Da. Daj, nema da si bukvalist. Nije važno uopšte. Mislim... Da li si ti možda u ranjenom orlu vidio ranjenog orla? Nisi, matori. Ne, Ivan Bosničić je ranjen i orla. Ivan Bosničić je ranjen. Zumeš? Nebro, matori. Da. Ja to nisam vidio na taj način. Ali to nema nikakve veze, zato što kod nas jorgovana nema. Pa to mi što nema. Da. Da, zato što je naša serija verovatno malo, kako bih rekao, banalnija. Ne radi na toliko nivoa, toliko lera, nema. Je li tebi dobar taj naslov? U tvog filma? Ne, jorgovani. Naše serije, ne znam... Ne. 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 Znao sam. Zato što se nekako, kako ti kažem, ti očekuješ da ga vidiš, a njega da, nema. Da, nema jorgovan, precizom. Da. Ali ja kapiram da više niko to ne razmišlja. Misliš? Pa svi gledaju kao i Gigu, koga boli kura za jorgovan. Da. Jorgovani su kao neka metafora koju nismo opravdali, a to su nije ni bitno. Mislim, ja kapiram da imamo još ono za 2 sezone. 7. Tu treba da završimo. Radimo tvoj film. A završen dijalog. Pa da, nego ću kažem ljudima da ovakvih momenta ima nekoliko u filmu. Znači, moj glavni utisak je
očekivanja s kojima će ljudi otići u bioskop da gledaju ovaj film, ne da će biti ispunjenja, nego će se otići 1,23% preko toga. Priča je zanimljiva, vesela, lepršava, iskrena na momente više nego što smo navikli. Da, da. Nena Dokanović nije normalan u filmu, očekivano. Moj brat, ne znam. Evo, to sam teo, ako mogu nekako, pošto ja Okija mnogo volim i bliski smo, ako možda dobije neku ulogu, dobro, ako možda dobije ulogu nekog ljubavnika negde da... Po stvari. Red bi bio. U ovim hajducima, recimo, ako se pojavi... Može, može. Eto, to ne mogu da ga gledam, stalno je nešto na šreht. Mislim da to nije okej. Uglavnom, da pozovemo ljude da dođu u bioskop, da pogledaju film. Bukvalno nema šanse da budu razočarani. Vama sam hteo svima da čestitam. Stvarno ste svi odradili posao. Vrhunski, onako, utkri, drago. Hvala ti. Pa, dugo sam već u ome. Znaš, sad imam... Među glumcima imam najviše prijatelja, znaš. Nekako... Kroz ovu moju karijeru, to sa glumcima je uvek išlo najbolje i najlakše i najprijatnije. I onda sam iskreno srećan zbog vas kad vidim da radite nešto što je dobro i što je veliko. A tebe poštujem kao tato svih producenata tu. Hvala. Da, tebe ću malo i da mrzim, ali dobro, to sad nije. Da ne ulazi mnogo u to. Kile, spomenuo si pozorište. Da. Bliže nam se 30 godina ljubavnog pisma u ateljevu. Da. Ozbiljan jubilej, ti si upao u tu predstavu u nekom trenutku. Ne znam koliko dugo si već u tome. Ta predstava je fenomen. To u predstavu je režirao moj otac. Pre 30 godina Zoran Bačić i Zlaja Fazlagić su napisali taj komand kod nas u kući, ali je to planirano da bude televizijska serija koja nije prošla na televiziji Beograd. Umeđu vremenu su krenuli ratovi i nisu znali šta da rade s tim tekstom. Muci, Brankov drug, je rekao ajde da radimo tu ateljevu. Predstava je napravljena 94. I od 94. do danas igra zapravo skoro u nepromenjenom sastavu. Umesto Rastka Lupulovića je igrao Boki Milivojević jednu sezonu i 97. sam ja uskočio sa svojih 19 godina u tu predstavu i od tada pa do danas igram tu ulogu 27 godina. Da. Ali Čale je bio protiv toga. Jeste. Tata, moj otac je bio protiv toga da je uskočim u tu predstavu. Pa smo rekli, ne pitaš se ti. Da, ne bio argument. Muci Draškić je rekao, kako bre, mali zna sve, šta mi da gubimo vreme. Ne pitaš se. Ja i da, moram i ovo da kažem. Moja pokojna mama nije htjela da razgovara sa ocem dok mi nije rekao da mogu da igram. Ona se jako naljutila. Naravno. Znači, kako sinu? A on je rekao, ni dolazi u obzir, nepotizam u pozorištu, mi smo vrsni profesionalci, ma kakvi? I na kraju sam uskočio, evo, 27 godina i dalje igramo u toj čudesnoj, magičnoj predstavi. Karata nema, ja mislim da su to već sad tri generacije publike, deca, koje su porasle, povode svoju decu. 30 godina neke predstave, znaš, koliko ima 10 godina kad ste počeli, sad ima 40. Jako je smešno, zato što Duda Mijatović igra klinku od, na primjer, 18 godina, 19, ja igram od 17 godina. Tako da je to malo paradoksalno. Dobro, Duda izgleda kao da ima 19, znaš, ali ti mora se briješ. Ona izgleda. Ja ne izgledam. Ona izgleda. Ti mora se briješ pred igranje. Miki Krstović, Tanja Bošković, Gorica Popović, Bane Zeremski i Dragana Đukić. Eto, to je sastav. Nena Ćirić, koji je taj čovek koji se pojavlja kao Deus Ex Machina u poslednjem trenutku. I to je to. Znači, mi to igramo 30 godina od 94. godine. Svaka čast, eto. Htio sam to da spomenemo. Hvala ti. Jedan ozbiljan jubilej. Bravo. Vas dvoje, za tebe znam sve i gledao sam te i u pozorištu i gledam te. Znači, nekako iskreno ti kažem, moramo neki video link da napravimo da mogu da te gledam stalno, da ne moram da idem nigde, znaš. Kao mala ideja. To će brzo da se desi. Nemoj da ukinješ sad na kraju emisije. Šalim se malo, ali... Ili imate neke projekte koje biste htjeli da spomenete? To volim uvijek da pružim glumcima priliku. Pa ja, mi smo ovde bili, Vuk i ja, kod tebe, to je najnovije Dečije povrede na maloj sceni. Dobra predstava, gledao sam, znaju ljudi. Da, Narodnog pozorišta. Ne pričam napomit. Ali ono što bi sigurno pomenula su Vatre u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, tako produkcija sa Špancima koju smo radili. Pučina, Egonova, evo večeras je, igramo tako da ima zaista dosta predstava. Sorele, Banovo Brdo, Šeće. Sorele su imali neki jubilej sada. I da, ali 50 u novom sastavu, od kad Jaca uskočio. Inače, mi smo odigrali 175. A nas dvoje 300 puta Čikago, reci. Da, Čikago. Ili igrate još Čikago? Ja više ne. Ja igram, da. Koliko puta ste odigrali? 300? 300.
Ja sam baš izašla kad je bilo to jubilarno 300. izvođenje. Ove godine je 20 godina. Chicago je vratio musical na beogradsku scenu. Chicago je bio prvi musical koji je to postavio standard. Ove godine je Cigane lete u nebo 20 godina od igranja, od premijera. I to sam gledao, bio sam mnogo mlađi kad sam gledao. I ja. Ja sam premijeru gledala. 20 godina. Ja sam prošli put kod tebe gostovao pred tačno 10 godina. Čitava decenija je prošla. Bio sam ovde u društvu velikog Radeta Šerbeđije. Da. Ja sam tada počeo da izvodim one svoje autorske večeri gde govorim. I evo sada, 29. marta i 5. aprila u MTS dvorani imaću večer sa simfonijskim orkestrom. Vi ste dobrodošli. Bravo, majstori, to je... I to je ozbiljan jubilej. Sećam se te epizode. Ideja je bila da spojim tebe kao nekog Šerbeđinog naslednika... Ovo i u tom nekom smislu, to pesma, recitovanje i tako dalje. Ali da znaš da nisi bio ovde, bio si na prvoj. Inače, da otkrijem, Boske je drugi čovek u istoriji ove emisije koji je otišao na pogrešnu televiziju da gostuje kod mene. I on je danas prvo otišao na prvu, pa smo mu saopštili tu potresnu novu vest da ja nisam više tamo. Saopštili su tužnu vest. Ivan više nije sa nama. Što to nismo videli. Sad je na nekom boljem mestu. Rekao sam, nije bitno gde je, bitno mi da je Ivan. Tako je. Ivanče, srce moje. Zorane, prvo što dolazi iz tvoje kuhinje su deca Kozare, ako se ne varam. Jeste. Ne znam, nisam sigurno za tajming. Znam što se dolazi, ali ne znam... Jeste. Prošle godine u januaru smo počeli pripreme filma i serije Deca Kozare. U maju smo negde, 25. maja smo počeli snimanje. 1. septembra smo završili. Lordan Zafranović je režirao to. To je jedan od najvećih projekata koji je rađen zadnjih 20 godina kod nas. I produkcijski ozbiljan i komplikovan zahvat bio učestvovao. Sticam okolnosti je i čuli smo za to pre nego što je počelo se raditi i tako dalje. Prati ga neka fama, željno se iščekuje. Godinama pokušavao da uradi taj film i bio je uporan. Mene su pozvali prošle godine da se priključim i da to realizujemo. Ja sam prihvatio prosto ta tema treba da se uradi. Smatrao sam kao i svi što smatraju da treba da se uradi. I mogu da kažem da sad je film trenutno u fazi montaže. Trebalo bi do jeseni da bude gotovo. Moje mišljenje je da će ovo biti Lordanov najbolji film koji uradi. To je ozbiljna pretnja. Dobro. Eto, to čekamo i sad za kraj, da ljudi ne bi pomislili da ovim Jorgovanima nema ništa epsko. Vi dajete građanima Srbije rešenje svih njihovih problema u ovom filmu. I jedan novi pogled na to šta bi svako ko živi u ovoj zemlji kada mu je teško mogao da uradi. Pa bih ja ovaj naš razgovor završio tim insertom ako je vama to... Sa velikim zadovoljstvom. Hvala ti. Neću da budem besan! Neću da budem besan! Neću! Neću da budem besan! Aha, kapiram. Kao neću da budem besan. To. Hoću! Poštovanje! Hoću poštovanje! Hoću poštovanje! Hoću poštovanje. Hoću poštovanje! Dobro, bravo, tako je. Ajde sad ja, aha. Znači ja treba da viknem neku istinu ili nešto opšte, tako što mene, kao... Mene, plašem se smrti! Daj mi indikaciju, molim te, nemoj da me ostavljaš, kaži mi. Koji je ovo žanr? Je li ovo horor, a? Nemoj da me plašim, bre. Vi mi radite namjeru sada, znači vi mene kažnjavate za prestup. Nemojte da me kažnjavate! Kad sam vas lepo pitao za Maju, vi ste meni rekli da je to normalno i da to nije prestup. A jeste prestup! Ja sam kriv! Ja sam slab! Ja sam čovek! Nisam Tulumba! Nisam Tulumba! Prekidam. Malo mi muk. Alko
To je to. Hvala vam još jednom što ste odvojili vreme da budete moji gosti. Film Jorgovani u bioskopima. Idite, zabavite se, nasmejte se. Hvala što ste nas gledali. Vidimo se sutra uveče na ovom istom kanalu 4 i po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Laku noć.